koji radi za Mogul. Mislim, baš onako biramo ljude koji će se pojaviti ovde i koji su zaista značajni, kažem, i na svetskom nivou i na regionalnom. Jeste se nekako podelili, ti pratiš modu, a šta je to? Pa zajedno, mi smo zajedno i osnivači i urednici, tako da u 95% stvari se složimo i idemo dalje. Dobro, to je najvažnije. Bato, samo za kraj da te pitam, ti obeležavaš sledeće godine 15 godina rada. Pa, da. Na koji način, da li već razmišljaš o... Pa razmišljam već o tome, jasno, naravno da razmišljam, ali je puno posla pre toga koje treba uraditi, naravno, kažem, drugi broj već u pripremi, jesen zima, kolekcija koja isto, mislim da će biti snimao neku zanimljivu priču koja je već započela, ajde kažem, tema na kojoj nećemo još pričati, ali ćemo pričati o nekim od narednih emisija. Tako da, to je to, kažem, dosta toga, trebalo bi otići neki... I crnkinja na naslovnoj strani. Jeste, to je Ornela, koju smo prošli pre ravno, mislim, godinu dana ima kako smo je pronašli, Ornela Karabumba, ona inače studira kod nas, medicinu. Treća godina je već. Da, treća godina. Iz Burundija. Jeste, tvoja koleginica. I već se super snašla, već je mnogi angažovali, tako da vidim da smo talični. Ne samo njoj, ovde imamo i Đurđu Steljković, koja je opet, kažem, i neko moje otkriće. Đurđa, koje znamo da je svetski to podeli. Ovo su neki arhivski snimci koji nisu prikazivani ranije, a to je rađeno, ajde kažemo, možda s početka njene karijere, da je Đurđa, jeste, evo, ovde se baš vidi jasno. Da. Tako da, biće ih još koji, kažem, su arhivski, a koji su novi. Novi editorijal, moram da kažem da je jako dobar i taj nosić koji radi Milan Josipović, naš poznati fotograf, koji je, da kažem, stalni saradnik, tako da to je to.